Srbija danas promoviše multilateralizam. Naši diplomatski napori, verujem da su prepoznati u celom svetu, pokušaju da promovišemo mir i stabilnost. Zato je srpska država kroz sve faze svog trajanja bila poznata po odbrambenoj industriji. U svetu interesa nema milostinje za slabe. U svetu interesa postoji poštovanje za one koji su snažni. I zato je važno da razvijamo našu odbrambenu industriju, da bismo mogli upravo da čuvamo mir i stabilnost. Da ne bismo mogli da budemo ponižavani i da ne bismo mogli da budemo ugrožavani. Ljudi ne primećuju šta je to što smo uradili u prethodnom periodu za našu zemlju. Koliko smo napredovali, koliko novih fabrika odbrambene industrije imamo, koliko novih proizvoda imamo. Uspeli smo da vojsku i vojnu industriju u prethodnih nekoliko godina stavimo na pijedestal narodnog poverenja koje im ne samo zbog istorijskih zasluga svakako pripada. Mnogo, mnogo toga se menja i idemo u korak sa svetom.